Milka Radović je na gošću u našoj emisiji pevačica Milica Pavlović prisetila se kako ona provodila Uskrs u detinjstvu, ali i otkrila kako će biti ove godine. Pa uglavnom sam bila na selu u Bunibrodu sa bakom i dekom, gdje dođe otac iz inostranstva, dođe tetka iz Beograda i svi se nekako okupimo tu, dvorište, komšije, rakije i ostalo. Ovog puta, pošto je baka sada isto u Beogradu, otac dolazi iz inostranstva, okupljamo se, ili da, oni kažu možemo kod tebe, ja kažem možemo, možda samo ne računajte da ću ja da spremam, ja mogu muziku, da sipam lepo piće, da se pozabavim dezertom, to meni prepustite, ja to lepo poručim, postoji gde su dezerti izvanredni, ja ne moram da kuvam, ako ćeš tetka ti da kuvaš možemo i kod mene, ako neko od nje ćemo i teče, i radujem se, volim velike praznike, podsjećaju me na ono što je najbitnije, a to je da držite koliko god možete i u kolikom god, kako kažu sada svi, pa ja sam počela da koristim taj termin, bili u gasu, nekako okrenite se onome iz čega ste protekli i ko je tu bio za vas oduvek. I možda, ja kažem nekada ovoj svoj porodici, kako ne razumeš ti ovo? Onda kažem sebi, pa kako da razume? Mislim, oni uče ovaj posao i neke stvari u ovom poslu kroz mene i nikada oni neće 100% razumeti neke stvari, ali ne znači da vas oni manje vole, ne, nego da brinu za vas i da su željni da uz vas budu i da vam samo daju ta krila na kojima letite. Zanimalo nas je da li je tada pomagala baki u farbanju jaja ili je bila ipak pošteđena tih poslova? Ma nikada, znali su da sam propast i uvek me sklone sa strane. Ne, nikada, kako? Znači, ja sam na kraju, izvoli i to je to. Donesi i prinesi, ništa. Mali zvrk. Mali zvrk, to je to. Eventualno nekad mi dozvole 100 da namestim i to. A kako je ona podnosila to da je gubitnik u kuckanju jajima i ko je to nju stalno pobeđivao, poslušajte u nastavku. I znaš kada ću ja se udam? Nikada. Ali nema se. A kako Pa kao manja jesam, sa godinama prestala sam da budem ljuta i pomirila sam se s tim da uglavnom je deda pobeđivao. Milica se na samom kraju našeg razgovora osvrnula i na to koliko i nedostaju srećni trenuci iz detinjstva, ali i taj mir i spokoj koji je tada imala. Kad doživite neke gubitke, shvatate, pokušavate da shvatite da je sve to život i da tako mora. I ni za čim ne treba žaliti, već reći onako nekako i samom sebi, sve je to imalo svoju svrhu i budi zahvalna Bogu na svemu i samo nastavi dalje, jer sve ima svoje zato i ako misliš da je nekada kiša, uvek dođe sunce i tako nekako uvek borba sa samim sobom.